Veliki šef i produkcija Elite gaje nulta stopu tolerancije prema nasilju. Stoga je Marija Malivuk brzinski diskvalifikovana, a to je potvrdilo i pismo kome se saopštava njeno isključenje iz programa. Elito, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Marija Malivuk diskvalifikovana. Snosit će kaznu u iznosu od 50.000 evra i televizija Pink će tužiti je u skladu s tim, glasilo je pismo. Mnogi koji su propustili jučerašnji dan u Eliti se pitaju zašto je Malivuk diskvalifikovana, a razlog leži u tome što je juče završila u zatvoru u realitiju, jer je napadala svoju cimerku Snežu Kušadasi. Napada je bio takvog tipa da je obezbeđenje moralo da reaguje. Obezbeđenje je odmah opomenulo i odvelo iza rešetaka, kako ne bi došlo do ozbiljnijeg haosa. Marija ju je gađala pre toga, prokomentarisao je Anđelo. I šta se desilo, pitao je Lepi Mića.